Pozdrav. Zdravo. Pozdrav svima. Konačno jedan konkretan klip, jedan malo duži klip, nakon dužeg perioda gubljenja vremena na Instagramu, TikToku i ovim YouTube shortsima. Dakle, jednostavno ne znam zašto, ali gubio sam vremena na tim platformama, pokušavajući da pravim kratki klipovi od 3 minuta, što je bilo ok, bilo je cool, ali nikakve koristi u suštini. Pa prema tome, evo, konačno sam snimio jedan malo duži klip. U suštini, ako znaš onaj prvi klip što sam izbacio na Instagramu, jel ti, na tim kratkim reelsovima, to je bilo, jel te, o ovim kalorijama i raznovrsnoj ishrani. I sada sam, jel te, konačno došao do toga da napravim snimim neki malo duži klip i u ovom slučaju, da, jeste duži klip, od nekih sat vremena sigurno. U suštini u klipu, u početku sam se malo, jel te, spetljao i da, najprije prvo da kažem, neću editovati ništa. Znači, takav je kakav je klip, bolje jednostavno da imam duže vremena, to je, jel te, i algoritam, ja mislim, YouTube da je dobro za YouTube algoritam da ima duže vremena, pa eto, što da ne uploadujem needitovani klip. I jednostavno, možda je čak i dobra stvar, jer ako ima dovoljno znanja, pa onda treba neki malo pauze, jer taj klip je sporo pričam na klipu, u početku bar, dok sam se malo spetljao, dok sam malo pokušao da objasnim neke malo teže teme, to jest neke teže stvari na jednostavni način, onda sam malo izgubio vremena tu i spetljao se kako god. Sve u svemu, ukoliko ti je isuviše sporo ovaj klip, znači imaš na YouTube-u mogućnost da ga ubrzaš, jel te? U suštini o čemu se radi u ovom klipu, poenta cela je da, pošto ljudi pričaju, ako mi ti sada, jel te, postaviš, ako ti ja sad kažem, hoću da smršam, ti mi kao daš neki savjet, koji bi to savjet bio i pretpostavljam da bi taj savjet bio manje kalorija svakog dana, eto, kao na Redditu jednom, kada mi je, dobio sam savjet, jel te, kao, super je to ti što radiš, ali znaš kako se to zapravo radi, kao, evo ti prvo svakog dana, kao po 100 kalorija manje jedeš, i tako nakon nedelju dana se skupi 700 kalorija i bla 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 i onda kao to. Također kao onda kažu, ok, manje kalorija, a onda imamo i kao raznovrsna ishrana. Sada moj cilj u suštini u mom klipu da, ok, verujem prvo u kalorije. Sad ima tu problem oko kalorija, jeste da, pokušao sam da objasnim lepo u klipu, mada malo sam se spetljio, jel te, ali kalorije su u suštini mera, brojka koja se dobije iz kalorimetra. A u kalorimetru se stavi hrana i onda osušena hrana, naravno, i onda se zapali i onda koliko oksiduje, koliko se oksidacijom, jel te, oslobodi energija i onda to oni izbroje to, izmere tu energiju, zabeleži i onda stave to na pakovanje, jel te. Ali to mi je malo sumnjivo, to je malo indirektna metoda, ok, ima tu neke istine, može da se objasniti, jel to u klipu, nema veze. I sada poenta ovog klipa jeste da, ok, verujem u kalorije su bitne šta god, ili na primjer gledam sebe, eto, pre godinu dana, pošto sam, jel te, da ok, kalorije su kalorije. Nije bitan sastav, bitne su kalorije. Ok. Sada ja tada, na primjer, šta bi bilo sada krenem da istražujem kako, jel te, kalorije, težina, pa kakve veze kalorije imaju težinom i tipa, i to. I onda je to sad, da kažem da sam krenuo da istražujem, ili bar iz nekog ugla, nekog fitness instruktora ili nekoga ko se bavi kao nutricionizmom i zdravljem, koje je odbrana, da kažem, te filozofije ili te ideje da kalorije, jel te, o kalorijama i raznovrsnoj ishrani. Znači, o tome pričat ćemo. I to je to u suštini. Našao sam tih nekih 6 razloga zbog čega mi je ta kombinacija zdrava, raznovrsna ishrana, to jest raznovrsna ishrana i kalorijski deficiti, da plus ajde neki fitness, da to kao može dati neki, da kažem, zdravi način mršavljenja. To mi je malo apsurdno sve u svemu. Tako da to je to. Ajde da vidimo šta se na klipu. Tako da, ko što rekoh, ubrzaj,
Ne verujem da ćeš imati potrebu da usporiš, zato što dosta sporije pričam na klipu. I to je možda dobra stvar, možda nije, nemam pojma. Sve u svemu i da kažem, ajde, to ću staviti za kraj, pred kraj klipa ću malo završiti ovu priču što želim reći, ali za sada da skočimo na klip. Ok, dakle, u ovom klipu, znači, sad ćemo pričati o tome šta znači, sad ćemo pričati o tome, dakle, da li kalorijski deficit, šta god to značilo, i balansirana ishrana zajedno mogu dati zdravo mršavljenje. To jest, da li je to zdravo mršavljenje. I u sve to kako bi se fitness tu uklapao. E sad, znači ja sam, iako većina ljudi misli, dakle, ok, to je to, tako se mršavi, tako se smanjuje ovo. I kad kažem mršavljenje, prvo ljudi, većina smatra to da se radi o težini. Znači ja sada stanem na vagu, toliko sam imao, pre sad imam ovako i to je to. Međutim, i ok, uzet ćemo to tako zdravo za gotovo i, to jest ne, uzet ćemo to zato što to ljudi smatraju. Mršavljenje je tako, gubitak kilaže. Kalorijski deficit, prvo moramo reći, to jest, i također ćemo uzeti zdravo za gotovo kalorije. Dakle, zato što neki ljudi kompletno kažu kalorije nemaju smisla. I kao to je mnogo ofrlja metoda za određivanje koliko to energije ima u nekoj hrani. Međutim, ajde uzet ćemo i to kao zdravo za gotovo, kalorijski deficit. Znači kalorije, uzet ćemo kalorije kao zdravo za gotovo. Dakle ovako, ja sam ovdje našao negdje, to jest palo mi je na pamet 6 razloga, što sam više istraživao, skupio sam negdje oko 6 razloga, zbog čega ovo nije tačno. Dakle, ali ajde, prvo da vidimo sva ta 6 razloga. Prvi razlog možda, ajde, ću ići malo u detalje i svaki razlog ima svoj, da kažem, nivo kompleksnosti i težine razumevanja, tako da postavit ću one timestamps u opisu, pa preskoči i stigni do svakoga koji te interesuje. I prema tome, ajde da krenemo sa razlogom broj 1 i on će biti možda malo tehnički, ovako malo naučno-štreberski, ali nema veze koliko razumeš, razumeo si. Možeš par puta ili razumela, možeš par puta da gledaš ovaj video, tako da nije ništa problem. Također, ukoliko pričam brzo, sporo, imaš dugme na YouTube-u, pa ubrzaj ili uspori čak. Mada ne verujem da je usporavanje potrebno. Dovoljno sporo pričam. Ok, dakle razlog broj 1. Prvo, ajde, rekli smo da uzet ćemo zdravo za gotovo kalorije, jer s jedne strane, dakle, mi pričamo ovdje o energiji, generalno. A energija se izražava u džulima, znači koliko neka hrana ima džula u sebi, potencijalna energija ima, trebali bismo izražavati u džulima. Međutim, kalorija je, da kažem, energije, ali izražena u toploti. Dakle, to je energija toplote, da kažem. To bi značilo da u tom kalorimetru, gdje se određuje koliko kalorija ima određena hrana, da se određuje kalorijska, koliko kalorija ima neka hrana, to se određuje tako što se ta hrana stavi u taj kalorimetar, a tu se jednostavno zapali se ta hrana, da kažem, i u prisustvu kiselnika, dakle, oslobodit će određenu količinu energije u vidu toplote. I onda ta količina toplote će da se smatra kao toliko kalorija. Toliko potencijalne energije ima to. Što, razumijem, ima dosta smisla. Dakle, ovako jednostavna metoda, ok. I cako je u tome što mi, kad jedemo hranu, energija iz te hrane ne dolazi, ne znam, baš iz tih molekula, već veza između molekula, ako to ima smisla. Dakle, hemijskih veza, energija hemijskih veza. I onda kada u ovom slučaju se razbijaju te veze, oslobađa se energija iz tih veza, ok, ima smisla. Tako da uzet ćemo da je ok. I samim tim, također dosta je konstantna i ovaj odnos kalorija i kilodžula. Dakle,
to je kažu kilokalorije, kilodžula, misli se na 1000, jel te, ali uglavnom se priča kilokalorije jedna kalorija, jel te. I konstantan je odnos, tako da 4,18 kJ jednako jedna kalorija. I ok, to smo rešili. Ali sad, dakle, energija u ovoj hrani, uzeo sam ovde neku brzu hranu, energija je hemijskih veza, dakle, koliko se potencijalne energije možemo iskoristiti iz tih hemijskih veza, dakle, ovo kaže ga 100%, od tih 100%, 70% se zapravo u procesu digestije ili jednostavno transfera te energije na, da kažem, na korisnu energiju koju možemo mi koristiti je svega negde, moment sam, koliko me nervirao, ok, samo 30% te energije se može prebaciti na molekul koji mi, da kažem, koji služi upravo to, za energija sa ovoga se prebacuje na taj molekul. Dakle, i taj molekul se zove ATP, u najvećem broju slučajeva, adenozin 3-fosfat. Sada, adenozin je ovaj deo, a 3-fosfat znači ova 3 fosfata. Kada imamo ATP, to bi značilo 3 uzastopno povezana fosfata. Ok. I sada, energija koju mi uzmemo, znači kao da razbijemo ove veze, hemijske veze, i onda spojimo ovu vezu, napravimo ovu vezu. Pre toga je, dakle, bio ADP, adenozin 2-fosfat, difosfat, pa smo onda mi iskoristili energiju da uzmemo ovaj drugi fosfat i zakačili smo. I sada, u sledećim procesima, mi možemo energiju te hemijske veze da prebacimo, da iskoristimo na neke energetske procese koje nama trebaju organizmu, koje je organizam. Takođe, pored ATP i ADP-a, tu su GTP, guanozin 3-fosfat i takođe kreatin fosfat. Svima dobro, u stvari dosta poznati, ali ne znam kome, da li je dosta poznat, ali trebalo bi u suštini da je ovo. Mada, ovo ATP bi trebalo da bude relativno, ako možeš da zapamtiš nešto iz ove biohemije, dobro je znati ATP, energija hemijskih veza, a ne molekula. Nema veze, to ćemo razraditi dodatno. I tipa, pošto, samo još jedna stvar, hrana, ovde znači imamo ugljene hidrate, proteine i masti, ali, da kažem, mi ne sagorevamo ugljene, direktno, baš tehnički rečeno, ne sagorevamo mi ugljene hidrate, masti, već mi razbijemo, duše šta bi značilo to sagorevanje. Nema veze. Dakle, mi te molekule ugljene hidrate i to, mi uzmemo energiju sa njih i onda prebacujemo na ATP. Što znači da ATP je taj o kome mi trebamo pričati, a ne o glukozi, ugljenim mastima i tako to. Tako da to je, treba obratiti pažnju na to. Znači, ATP, ATP, ATP. Ok, pominjat ću ga dosta ovog puta, tako da treba razumeti ATP. I ATP je kao neka, vole u biohemiji da ga zovu kao biohemijska valuta ili molekulska valuta. Dakle, to je ono kao, ako hoćeš neki proces, onda ti trebaju 100 ATP-a ili 50 ATP-a ili kako god. Znači, to je, troši se, a šta znači da se troši? Znači da ako imamo ATP potencijalno sa energijom, mi ga razbijemo i kažemo, uzmemo ovu energiju sa te verzije i kažemo, pretvorimo ga u ADP ili DP, adenozin difosfat. Ima čak i adenozin monofosfat, to je baš u ekstremnim slučajevima, ali uglavnom je D, to je 3-fosfat i bifosfat. I ajde jedan bonus informacija, kreatin fosfat, zašto, ja sam čak krenuo da koristim od juče bukvalno kreatin, zato što kreatin fosfat je kao, ali problem s kreatinom je što je jednokratan, ovo može da se reciklira dosta, ali kreatin je jednokratan i on je bukvalno kada se ovo brzo krene da se troši, da se razbija, kreatin je kao tu neki manji molekulčić koji će brzo da nadomesti ovu energiju. Ali je jednokratan, jednom se iskoristi i to je to i onda se izbacuje. Tako da zbog toga nije toliko, ali onako da kažem, brzo eksplozivna energija da se vrati brzo na ATP. I to je to, eto, bonus informacija. Sada sa tog ATP-a uzeli smo energiju, ali sa hrane 30% na ATP, dakle koji smo uhvatili sa ovoga, sve ostalo se u vidu toplote. Pa sad postoji drugačija
efikasnost. Opet nije svih 100% tih 30%, već je tipa 25% na neki mehanički rad, kao što je mišićni rad, ostalih 75%. Ovo Q je kao toplota, oznaka za toplotu. Ovo Q je znači 75%, znači manja efikasnost pretvaranja ove hemijske veze u mehanički rad. U ovom slučaju, dok, na primjer, na nekom molekularskom nivou, ovo je proces ovde, to je nadovezivanje aminokiselina u proteinski lanac, to jest aminokiselinski lanac koji će posle nastati protein. Dakle, to je taj translacija beše. Da, translacija. I onda to je malo veća efikasnost, negde oko 45% od ovih 30%. I ostalo temperatura, toplota. I samo još jedna stvar. Dakle, ovde pričamo o energiji, a mi često kažemo sagorevamo ugljene hidrate, masti i tako to. Međutim, mi ne možemo sagorevati masu, ne možemo sagorevati supstance, jer nismo nuklearne elektrane. Pa, kao što ima on Einstein i energija jednako masa puta brzina svetlosti na kvadrat, to bi bukvalno bilo prevesti, i kaže jedan, evo primjer, kaže za 1 gram glukoze, kada bismo to 1 gram glukoze puta brzina svetlosti na kvadrat, to bi bila, energija bi se oslobodila kao za 4 atomskih bombi. Ja mislim da je to tako nešto. I u suštini, znači, ne možemo pretvarati masu u energiju, tako da ono što mi zapravo radimo jeste razbijemo ove veze, hemijske veze, to jest ovde razbijamo hemijske veze, prebacujemo energiju na ovo, a takav nam je metabolizam, tako smo napravljeni da krajnji produkt, znači kada se sve razbije, dobije se, dakle, i prebaci se, znači, sva energija na ovo, dobije se voda i ugljen dioksid. Znači, mi bukvalno oslobađamo se mase izdisanjem i čak urinom ili znojanjem ili kako god. Znači, mi sve ovo gubimo najvećim delom tako što izdišemo, dakle, tu našu masu koju smo uneli. Tako da, zapravo, mršavljanje jeste izdisavanje mase, izdisavanje tih molekula, ekspiracije molekula. Da, još nešto sam teo da kažem. U suštini mislim da je to jasno, tako da razlog broj 1 jeste što, mi ne možemo, mi samo energiju transferujemo, dakle i tek kada se ovi zahtevi energije, imamo zahtev mehanički rad i onda mi prebacujemo energiju i tako trošimo energiju i onda oslobađamo se, dakle, ovih molekula. Ceo razlog jeste da je ova metoda zapravo dosta neefikasna. Dakle, ovo mi sad, u kalorimetru dobijemo prvo neku brojku i da, oni u kalorimetru zapravo nakon što nije svaka hrana ista, nema istu meru, zato što, na primjer, biljna hrana kao što su listovi salate, na primjer, ima puno je vlakana, to je biljna hrana je dosta puno vlakana i onda mi ne možemo apsorbovati vlakna. Dakle, i onda oni kao kalibrišu sve to u kalorimetru i kažu ok, ali i dalje dosta, nije tolika velika razlika kada bi se suva supstanca sagorila i izmerila ta toplota koja se može ovo. Tako da, u suštini, a i ovo, 70-30 i to je relativno. Ko zna u kakvim uslovima, kako čiji organizam to može, koliko da apsorbuje. Da, takođe, sposobnost tela da apsorbuje određenu supstancu, određeno, i to isto zavisi od toga. Naprimjer, masnu hranu ne možemo apsorbovati koliko možemo glukozu da apsorbujemo. I tako dalje, i tako dalje. Tako da, prvo, ofrljanje metoda i bonus, mršavljenje je zapravo izdisaj mase, a ne pretvaranje energije, to jest mase, sagorevati masu i tako to. Znači, neefikasnost metode, upravo zbog ovih, ne znamo kako to da odredimo zapravo. I onda su ljudi kao, ok, sad ja u hrani, u cheeseburgeru imam 500 kalorija, zato što to je tako, proračunato nekako na osnovu tog, pa onda smo mi to sabrali kao, pa koliko grama i tako to, znači to je dosta ofrlje onako, može da se procenje, ali, mora tako da se stavi na kutiji, koliko kalorija to ima, jer to je zakonski određeno da moramo znati koliko kalorija, a ne kog je sastava, znači nekako sastav
neke hrane je možda bitniji za nas, jel te, nego količina kalorija. Ali oni ne žele da odaju sastav, zato što ajde recept je kao tajni recept, šta god. A bitno je kalorije. Iako, možda je to neka teorija zavere, kao vole ljudi da pričaju kao lakše je računati kalorije nego sastav, nego gledati u sastav. A i samim tim, svi koji proizvode tu energiju, koji proizvode tu hranu, imaju veći koristi od toga da mi računamo kalorije nego da gledamo na sastav. Ok, prvi razlog, ajde, da ne zvocam mnogo. I evo možda ovo isto da napomenem. Hranu koju iskoristimo, to jest energija koja je iz te hrane, uzmemo na primjer tih nekih 30 džula, kilodžula, možemo tako pretvoriti u 1 ATP. Dakle, to je konstantna vrednost. Znači, uzmemo određenu količinu, od toga 30%, ukoliko je tih 30% 30 kilodžula, onda se dobije 1 ATP. Znači, jedan ovaj molekul, to jest ADP, dodamo iz ADP pretvorimo u ATP. Znam dosta da pričam neki put, ali šta da ne. Ok, sada razlog broj 2. Dakle, ovde sam različite, kao što sam rekao, različite supstance, različiti molekuli daju različitu, to jest imaju potencijal, različiti potencijal deponovanja, čuvanja energije. I pošto pričamo o težini, nije samo reći kalorije, već hajde da vidimo težina, kalorije, ali i težina tih kalorija. Ok. I dakle, glukoza ima drugačiji potencijal po gramu kalorija, da čuva kalorija, to jest energija, ajde, ali opet još jednom da kažem, da uzimamo to kalorije zdravo za gotovo. A masti imaju drugačiju. I onda ovde, jel te, pobrojao sam, izlistao sam, napisao sam kolika je ta neka količina. Naprimjer, potencijalna energija iz 1 grama glukoze, 15 kilodžula. Znači, trebalo bi negde oko, to jest ne, ajde, to u kalorimetru, naprimjer, kaže tako, i energije. I onda ovde, jel ti, kilokalorije u suštini, da. Toliko, to je maksimalno. Međutim, iskorisljivost, dakle, oko 30% je znatno manje. I okej, sad gledamo tu, sad, u stvari, ne znam da li da gledamo tu iskoristljivu ili skroz ovu. Ali nema veze. I ono što, ajde da kažemo, iskoristili smo, prebacili smo na ovaj ATP, znači gledat ćemo ovaj deo. I mi možemo reći, ne, u stvari gledamo kao celokupno, nema veze, ajde. Nije bitno, izbrišao što sam za njim rekao. I onda možemo reći da iz glukoze, 1 grama glukoze, znači čista glukoza, 1 gram palmitinske kiseline kao predstavnik masti, glukoza ima manju sposobnost da čuva energiju, znači to je 4 kalorija po gramu, dok palmitinska kiselina ima 9 kalorija po gramu. I sada fora, ako bismo izvrnuli tako nešto, dakle pričamo, opet da kažem, pričamo o težini, ako bismo izvrnuli ovo jednačine i rekli koliko grama ima u 1 kaloriji, ovde bi bilo, vidimo da je bar 2,5 puta. Dakle, veća količina energije ili 2,5 puta su masti lakše od glukoze, od ugljenih hidrata. I sada, ako neko krene baš stvarno da radi tu da broji kalorije i da kažemo da baš 100% se apsorbuje, ali dobro, onda ipak, dakle, ajde reći ćemo, u stvari, hoću da objasnim da ovo iskoristljiva energija, pa da kažemo, mi uspemo dakle iz hrane da prebacimo na ovo, ali tek, da kažemo, ti molekuli koji se dobijaju, pa ajde iz toga da kažemo da je ovo. Međutim, opet postoji ta neka nepreciznost prebacivanja energije na ATP i tako to, ali ajde, samo ćemo gledati ovu logiku neku. Dakle, razlog broj 2 bi bilo, neko krene da broji kalorije i onda kaže 2000 kalorija dnevno, toliko mi treba i samo ako bismo uporedili ova dva molekula, 2000 kalorija, 500, znači pola kilograma glukoze, ugljenih hidrata čistih, ima 2000 kalorija, znači težinski rečeno pola kilograma, a ovdje imamo oko 200 grama, dakle u 2000 kalorije. I sada ja brojim, računam ovo i ipak
samo 200 grama, što znači da i ako budem jeo zapravo masnu hranu, onda će to biti lakše, ukoliko bih brojao te ugljene kalorije. Da. I to je negde oko 2,5 puta. Reći ću još jedno posle, vezano za ovo. Jer ipak se radi o održanju energije. Telo ima različite procese i različiti procesi zahtevaju različitu količinu energije, logično. I onda jedno telo da održi nivo energije treba mu nekoliko energije i onda sada neko odredio na neki čudan način 2000 kalorija da mu je ovo, ili 8000 kJ, ili sad to možemo prevesti koliko ATP-a njemu treba. Ili kako god. Ok, ovo je čisto, kako da kažem, ovo je čisto neka... testiramo mi ovu logiku. Nećemo da gledamo kako zapravo sve u telu se to funkcioniše. Caka što zapravo sve... Uopšte nije takva ista slika, ali gledamo samo tu logiku. A da kažemo da neko, veruje kalorijski deficit, balansirana ishrana i da sad, zašto ne staviš na papir i kreneš da razmišljaš o toj logici, nego samo primenjuješ to čisto ovako. I Sada, razlog broj 3 je upravo ljudski organizam. Dakle, kako to da... Znači, baš kako to naš digestivni sistem apsorbuje. Kako naš organizam, upravo kada pojedemo tu hranu, kako dođe to do, na primjer, iz creva, kako to creva obrade, pa to sve dospe u krvotok i onda iz krvotoka kreće da može da se iskoristi ta energija, jel te? I sada, dakle, prvo, najbitnije, telo, dakle, dnevno može da kažem, isto ovih pola kilograma. Telo dnevno može šećera da apsorbuje negde oko pola kilograma, znači kao ovih 2000 kalorija. Što je velika količina, to jest velika težina. A masti, dakle, negde oko 100-150 grama. Znači, ipak to je čak manje od ovoga. I to je neka zapravo i zdrava doza masti dnevno. Nije bitno, ajde. Sad, uzmemo iste, da vidimo da li je to tako, da li 500 grama ovoga, pa onda to prevedemo i dobijemo toliko kalorija, to jest toliko energije, pa to pretvaramo u ATP. To pretvaramo u ATP, međutim, to naravno da nije tako jednostavno. Pre svega, da bi se apsorbovali ugljeni hidrati, potrebna je energija, ironično. Znači, uložiš energiju da bi dobio energiju. Pa onda gledaš da si u profitu ili u deficitu. I sada, za apsorpciju šećera treba negde oko 4 ATP-a. Dakle, ovo smo uzeli, dobili smo ovo i sad trebamo uložiti 4 ATP-a samo da bismo apsorbovali, dakle, iz digestivnog sistema u krvotok da prođe glukoza, to je ugljeni hidrati. Dok kod masti ne treba. Dakle, masti slobodno difunduju u krvotok. Transport, dakle, iz krvotoka u ćelije. Nekim ćelijama ne treba, dok nekim treba negde oko 3 do 3 ATP-a po gramu. Opet, kod masti ne treba nikako, oni imaju svoje transportere i ne treba energija za to. Sada, aktivacija da prođe, ajde sad malo biohemije, aktivacija da ta glukoza, ti šećeri, budu aktivirani da prebacuju, dakle, energiju na ATP, dakle, za dobijanje ATP-a, treba samo za aktivaciju te kaskade reakcija, potrebno je negde oko, u stvari ne za aktivaciju, za ceo proces, ja mislim, da za ceo proces, potrebno je negde oko 11 ATP-a po 1 gramu, znači dosta više. Ali, od svega toga, pošto rekoh ima manje tu, takav je proces, jel te, u ćelijama i ako imamo prisustvo kiselnika, ali dakle redukcija ATP-a, u ATP to redukcija ima oksidacija kada se oslobađa energija, a redukcija kada se pakuje energija. I onda dobijemo 31 ATP. Suma sumarum, kad budemo sabrali ovo, oduzeli, mi dobijemo negde oko 20 ATP-a, da kažem. Redukovanih ATP-a u prisustvu kiselnika.
Dakle, sad kod masti nemamo apsorpciju, nemamo transport, ali za sam proces, dakle, beta oksidacije, to jest taj proces u dobijanju ATP-a, gubimo oko 8, ajde da kažemo, ATP-a po gramu, što je opet značajno manje od glukoze. Po gramu. Ovo je, dakle, upoređujemo u grame, nije to za jedan ciklus. Ali zapravo u prisustvu kiselnika masti daju mnogo više ATP-a, mnogo više energije, oko 108 ATP-a. I onda kada bismo sračunali, dobijemo negde oko 100 ATP-a. Dakle, 100 ATP-a iz 1 grama. Da li je ovo iz 1 grama? Da, 1 grama. Dobije se 100 ATP-a. Možda i nije 100 grama. Možda nije 100 ATP-a. Možda iz jednog molekula u prisustvu kiselnika. Dobro. Sve o svemu, bitan je odnos ovoga. Možda i jeste, nego sad sam zablokirao. Negde oko 5 puta više se dobija energije, ove redukovane energije, kada razbijemo masti, kada koristimo masti za dobijanje energije u odnosu na ugljene hidrate. Sada, to je zapravo caka ako bi bilo tako crno-belo, dakle da sad pojedemo i odmah direktno ide tako, pojedemo i opet ide direktno tako. Međutim, nije tako, ajde da kažemo, ipak ovo zavisi od količine žuči koju apsorbujemo, koju proizvedemo, dakle u odnosu na apsorpciju ovih šećera koji se, da kažem, direktno apsorbuje. To je treći razlog, zato što mnogo više energije se dobija i onda ne želimo energetski deficit, već želimo težinski deficit. A zapravo ovde dobijemo i težinski deficit, a energetski suficit, ironično. Iako pričaju, jel te, za energiju trebaju ugljeni hidrati. Da. Sad, razlog broj 4 je, nisam ništa spomenuo o ovoj balansiranoj ishrani, raznovrsnoj takozvanoj ishrani. Međutim, šta bi to ovako prosječnoj osobi značilo? To bi značilo, da kažem, postoji neka standardna ili preporučeni odnos ugljenih hidrata, proteina i masti, dakle tih glavnih makromolekula. I postoje određeni standardi. Znam da svaka država, to jest bar znam da postoje razlike između nemačkog tanjira, onda ove Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država, da postoji razlika u ovome. Znam da sada je Nemačka sve više teži da smanji količinu ovih masti i što više želi da smanji, dakle, životinskog porekla. Sve što je životinskog bi trebalo sve manje i manje. Mnogo više ima vegana i vegetarijanaca tamo nego u Americi. Sada postoji to. Ok, zašto se smračilo ovako? To napred. Ok. Da. I sada, šta bi značilo za ovakav tipičan? Ali da kažem da je standardan, kao ugljeni hidrati trebaju za energiju. I onda gledaju da bude minimum polovina, to jest ako bismo analizirali hranu na tom, ovo bilo bi što se može iskoristiti. Dakle, oduzmemo sva ona vlakna iz biljne hrane. Ugljeni hidrati su dosta dominiraju kao izvor energije. Masti su onako čisto, ajde, tu su sastavni deo, pa kažemo, ajde, možda nekom, možda treba za nešto. Ok, šalim se. Ali tu se trude da promovišu one nesaturisane, nezasićene masti ili transmasti, dakle, jer su oni sastavni deo biljaka, pa kao ono ima manje masti, manje holesterola, manje potencijala za srčane probleme, međutim, ironija u svemu tome je što nesaturisane i nezasićene masti iz biljnog porekla imaju potencijal dosta da oksiduju, kao na primjer iz avokada. Isečeš avokado, posle 10 minuta je, da kažem, onako tamno brown, iako je bio belužnjav. I ta oksidacija zapravo narušava krvne sudove zato što proizvodi dosta slobodnih radikala, jer u nezasićene masti interaguju sa
kiselnikom iz našeg krvotoka i onda oksidacija, slobodni radikali onda oštećuje i stvara inflamaciju krvnih sudova i onda ta inflamacija izaziva zakrčenje. Znači, nema veze sa... Nisu masti problem, problem je to što interaguju dosta sa kiselnikom i onda oksidove, bla bla bla. To je, bit će to za sledeći, stvari ne baš nužno za sledeći video, već možda za neki tamo daleki video, nema veze. Ok, dakle, sve manje se smanjuju masti, žele ka tome, jel, kao srčane oboljenja, međutim, ajde, ironija je smešna u tome. I onda preporučuju, shvataju da, ok, proteine trebaju nam više proteina, više. Ali još jedan problem je što ti proteini, na primjer kao u Nemačkoj, sve više kao misle da iz proteina ovih biljaka, kao što su mahunarki, kao mahunarki imaju dosta proteina u sebi i zbog toga, ajde, ješćemo više mahunarki. I da kažemo, ajde, ignorisat ćemo sve toksične efekte, to je toksične elemente mahunarki i da kažem, ajde, imamo proteine iz plodova mahunarki. Međutim, biljni proteini, ima problem s tim biljnim proteinima zato što prvo u sledećem klipu ću reći o problemima s biljnom ishranom je što su ti proteini, da kažem, zarobljeni celulozom, to jest vlaknima, i onda pošto naš želudac, pošto naše telo nema tu celulazu da razbije ovo, pogotovo u želucu, koji je ironično napravljen tu da razbija masti i proteine u kombinaciji, masne proteine da kažem, a ne ugljeni hidrati. Ugljeni hidrati dosta lako se prazne i prolaze dalje. I sama ta kiselina je, zapravo funkcija te kiseline je da pobije bakterije s jedne strane, a s druge strane da aktivira te enzime koji će da razbijaju i vare masti i proteine, koje ćemo mi dalje, dakle, dobijati energiju i aminokiseline, dakle to. I onda, ukoliko bismo samo jeli, ako bismo samo jeli ugljene hidrate, onda koja je poenta naših želuca? Dakle, da li samo da ubijaju bakterije? Ali opet, ugljeni hidrati su ti koji hrane bakterije, uglavnom. Hrane bakterije, onda bukvalno mi hranimo samo debelo crevo, naš poslednji organ digestije, smešno. Ok, i onda ti proteini su malo problematični. Takođe, ti proteini iz mahunarki nemaju dobar aminokiselinski profil koji bismo mi koristili. To ću pričati, ali to u sledećem klipu. Problemi sa biljnom ishranom, jer, ajde da kažemo da je ovo neka sekvenca aminokiselina. Sad ajde da, možda neko ne zna, ali u suštini jedan protein je zapravo aminokiselinski lanac, što znači aminokiselina povezana sa još jednom, drugom, trećim i tako se lanac pravi od aminokiselina. I da kažem ovde, jedan protein se sastoji iz aminokiselina PR, O, T, E i N aminokiseline. I sada, biljni proteini su različiti od životinskih proteina. I onda moguće je, na primjer, PRO aminokiseline da bude u izobilju u biljnim proteinima. Jer ipak biljke su biljke, drugačije tkivo, drugačiji organizam, životinje su životinje. I onda možda PRO ima u izobilju, TE ima tu i tamo i, na primjer, ima takođe možda beskonačno, dok N, na primjer, ima samo 2-3. I iz te količine hrane, te težine hrane, hrane možemo manji broj, da kažem, samo eto 3 proteina možemo sastaviti u procesima izgradnje proteina. I zbog toga i ostali deo aminokiselina je jednostavno neiskorišćen i ko zna šta se desi s tim aminokiselinama. Ok, znači po meni, što više povećavamo ugljene hidrate, smanjujemo masti, povećavamo biljne proteine, to još više nekako muti tu sliku. I po meni, ukoliko što više ugljenih hidrata, to je više težina, ali opet želimo da održimo energiju, a zapravo ne možemo toliko energije iz ovakvog tanjira i onda ljudi moraju zapravo, kad kažemo 4-5 obroka dnevno da se unosi,
zapravo da, ima smisla ako vam je ako su vam ti obroci sa ugljenim hidratima, ali opet blokirani vlaknima, proteini i malo masti koji oksiduju, onda zapravo trebate imati malo više obroka 4-5, zbog toga zapravo i stvarno jedu se dosta obroci kao preporučljivo je sad 4-5 obroka, što je zapravo za ovu sliku malo problematično, za ove 6. razlog. Tako da po meni ne može se dovoljno održati energiju iz ovih ugljenih hidrata. Takođe nije zdravo upravo zbog ovih masti koje sam rekao, takođe ugljeni hidrati imaju si glukoza, na primjer, ima svoju karakteristično glukoza ima svoju nije toliko nereaktivan molekul, on je dosta reaktivniji od molekula masti, jer i onda može praviti probleme, na primjer, i te slobodne aminokiseline i proteine koje smo dobili iz tih biljnih i sad ta glukoza, ti ugljeni hidrati mogu da se kače na ovo, zato što ima onaj ciklični oblik, ali ima i onaj linearni oblik i onda 2 kraja slobodno i jedan od tih krajeva može da se nakači na te neke slobodne kiseline i to, a imunni sistem bukvalno traži takve, da kažem, mutante molekule i onda imunni sistem može imati malo više posla i onda zato se javlja ta neka inflamacija, često zbog tih, ali takođe i neke malo hronične bolesti kao što su Alzheimerova, najpre, to jest ajde da ne stavljam, mnogo pričam pa se umorim i zaboravim šta hoću da kažem. Ali, na primjer, kao demencije, kao hronične bolesti, dakle, hronična oboljenja koje zavise dosta od imunog sistema. Ukoliko imunni sistem nije dovoljno jak, onda se javljaju te hronični problemi. A plus nećemo da pričamo o metaboličkim problemima ovakvog tanjira. To ću u sledećem, klipu. Eto, razlog da se, mada ukoliko si do ovde stigao ili stigla, vreme ti je da subscribe-uješ u suštini, da se pretplatiš za sledeći video. Jer ako imaš potencijala sve ovo da razumeš, super. Ok, razlog broj 5. Možda malo manje bitni, ali napomenuo sam za ovo aminokiselinski profil proteina. I, dakle, različitu hranu jedemo, različiti zahtevi energetski. I ovde sam već napomenuo različita efikasnost konverzije te energije u zapravo rad. Neki procesi efikasnije dobiju energiju, neki malo manje efikasnije, zbog toga što dosta energije se pretvara i oslobađa u vidu toplote. Pa je sad neka moja ovde teorica koja se bukvalno izrodila malo pre nego što sam osmislio sav ovaj klip, koji nisam takođe pomenuo u onim reelovima na Instagramu, TikToku i YouTubeu shortu, da svaki proces, ukoliko ima različiti odnos, to jest različita efikasnost, konverzija ove energije, a ostatak da se oslobađa i stvara, to jest oslobađa u vidu toplote, ta toplota ima zapravo drugačije fiziološke efekte. Svi znamo da naša temperatura tela je negde oko 36-37 stepeni. Kada uzmemo toplomer izmerimo, ok, to je ta neka. Zbog čega je to tako? Zbog čega treba biti konstantno relativno? Pa zbog toga što na određenoj temperaturi proteini kreću da se raspadaju. Dakle, to je logično. Kod termičke obrade, na primjer, kuvanje hrane, menja strukturu. Takođe i onda telo teži ka tome da održi konstantno, temperaturu tela. To jest, može se reći konstantne uslove, a od tih uslova jedna je temperatura tela. Dakle, takozvana homeostaza. Dakle, sve u telu da bude tako kako treba. Da bi sve funkcionisalo tako kako treba. I onda sad nešto sam se razmišljao kao, ok, mehanički rad, on više oslobađa toplote u odnosu na ovi drugi radovi. Ali opet, temperatura tela se treba održati, tako da ukoliko ovo mnogo preopterećuje, onda ovi drugi procesi bi
kao, kako da kažem, drugi procesi bi trebali malo da se uspore ili da se smanji intenzitet tih procesa. Jer telo teži da održi taj konstantne uslove. I onda kada vi idete u teretanu, to jest kada se troši telo u teretani, kada se temperatura raste, onda bi neki procesi bi se jednostavno isključivali u telu. I onda bismo onako, umoran sam, pa ajde da spavam malo, ajde da se tuširam, ajde, i onda treba vreme da se sve oporavi. Tako da taj neki disbalans različitih zahteva, energije u telu, je još jedan razlog zbog čega ovo kalorijski deficit nema tolikog smisla. Ok, možda malo ne savršen razlog, ali jel te možda je malo apstraktan i nebitno. Ok, i za kraj, dakle ovaj video je postao dosta dug, nema veze. Bitno je neki put ići dosta u detalje jer površnost može dosta koštati i onda za ovako bitne stvari, dakle ipak se radi o našim organizmima, treba ipak biti onako malo obsesivan i ići u detalje, a ne samo slušati šta većina kaže, šta je popularno. Razlog broj 6 je nešto što meni više ima smisla. Dakle, kad kažem mršavljanje, ja na sebi mislim da li izgledam ovako ili ovako. Jer po meni ovo je mršavo, a ovo je debelo. Bez obzira što su možda iste težine, ista vaga. A kako se određuje, šta određuje zapravo ova dva? A to je zapravo hormonski balans. Balans između insulina i glukagona. Što je veći insulin, to je veće ovako dead bod, stomač. Što je veći glukagon, to je manje to stomač. Ali ovakav tanjer, prepun ugljenih hidrata, manje energije i takav tanjer povećava dosta insulin, plus, kao što rekoh, manje energije, želimo održanje energije za svakakve procese u telu. Znači, treba više obroka, veći insulin i onda sve se više i više nagomilava stomač. Što se tiče glukagona, glukagon je taj koji kaže, ok, to jest, insulin direktno inhibira te neke molekule kao što su glukagon, kao što su somatotropin, faktor rasta, jel te, onda adrenalin, noradrenalin i tako dalje. Što znači da je ovaj insulin baš nekako kao regulatorni hormon. Što znači reguliše ove ostale hormone. Tako da veći insulin od ugljenih hidrata, veći stomač. Manji insulin, glukagon može slobodno da stimuliše trošenje stomačeta, ali takođe ima i onaj, kako beše, lipaza, da li beše insulin, ne, glukagon senzitivna lipaza, ne, nije tako, ne znam. Dobro, sve svemu neka lipaza, zajedno sa glukagonom, promoviše ovo, a ukoliko ih insulin ne sabotira. Tako da to je to. Po meni definicija jeste ta da se više masti koristi, a ne ugljenih hidrata, zato što ugljeni hidrati dosta aktiviraju insulin. I ja se smijem tako, muškarca preko 30 godina je mnogo veća šansa vidjeti muškarca preko 30 godina da ima bar malo stomača ovde. Dakle, ovakvo telo za muškarca posle 30 godina je skoro nemoguće. I sad je postao zapravo trend, da kažem, to je popularno, pivski stomak. Ok, i ko što rekoh, ipak se radi ovde o gubljenju mase, a ne prženju ugljenih hidrata i tako to. Svaka mi čast koliko sam uspeo ovako dugo da pričam jednu temu. Ali opet dobro, svaka mi čast. Ok, sada bih na osnovu ovih 6 razloga dao neke zaključke. Moji zaključci jeste, ako bismo prvo, ako bismo sabrali ove, što sam pisao 2,5 puta, 5 puta, 2 puta, sad ovo 2 puta ovde, možda sam se malo i pogrešio oko ovog problema, ali nema veze, pa onda ovde preferiranje ugljenih hidrata,
2 puta, plus ovo da kažemo duplo više i nije bitno, moja neka procena bi bilo da je bar oko 20 puta teže, to jest više truda treba 20 puta ukoliko se na ugljenim hidratima forsira to mršavljenje. Dakle, teže, kažem teže, mislim da se smanji težina. Ovdje sam rekao masti, jel te, ipak ako je ista osoba, ista količina mišića, ovo ipak stomači ima svoju neku težinu, tako da ova osoba bi kako god trebalo da bude teža, tako da ok, ima to smisla, ali ukoliko su iste kilaže, onda ovo je mršavo, ovo je debelo po meni. Tako da negdje oko 20 puta, da kažemo, više truda treba u teretani, na primjer, koja bi proizvodila, za koje je manja efikasnost konverzije energije, plus dobijanje, oslobađanje toplote i onda telo mora da se uspori, bla bla bla, tako dalje. I možda ova dva procesa jednostavno balansiraju jedan drugog. U teretani dosta radim, onako stimuliše mišiće na rad, to jest na rast, pa na rad. I onda se proteini moraju sastaviti, napraviti proteini, sintetisati, onda to je malo veća efikasnost i onda se nekako balansiraju tu. Kako go. Da. Ok, rekao smo, dakle, ne radi se o energetskom deficitu, jer mislim da je energetski deficit, definitivno energetski deficit znači nemam energije, to jest nemam ove biohemijske valute, nemam dovoljno biohemijskog novca da bih radio sve ove procese, da bih imao sve te procese. Tako da to nije zdravo. Balansirano, prema tome, ovo balansirano meni, ako je ovo balansirano meni, to uopšte nije zdravo. Ako do sada nije jasno da unete te kalorije, nije isto što i potrošene kalorije, dakle silne efikasnosti ovih različite efikasnosti, onda ja ne znam. Dakle, unete kalorije definitivno nisu potrošene kalorije, kao ono calories in, calories out. I također, zaključak je, ako se za mršavljanje misli da je gubitak težine, onda treba nam težinski deficit iz masti, a ne kalorijski deficit, jer opet, kao što rekao, ovdje se radi o masi, želimo težinu da izgubimo, masu, želimo da izgubimo, a kalorijski deficit ne. Dakle, jer, kao što rekao, mi gubimo na težini, gubimo na masi, a ne na energiji. I onda bilo bi dobro zadržati energiju tela, dakle, imati istu količinu priliva energije kao što da bismo održali zdrav organizam. Ok, to bi bilo to 6 razloga. I u suštini, to bi bilo to za taj klip. Mislim da, ne znam koliko sam tu ubedio, ili ubedila. I u suštini, to bi bilo to za ovaj klip. Ne znam koliko sam tu ubedio, ali eto, to je neka moja ideja. U suštini, ko znam, možda sam još neke stvari propustio, možda neke stvari nisam u pravu, ali sve o svemu mislim da tako je kako je. I da kažem da ovo, dakle, nije klip o tome kako mršaviti, ovo je klip bio više kako ne mršaviti, kako, popularni savjeti nisu baš toliko tačni, i svako ko da takve savjete u suštini nije dovoljno razmišljao ili razmišljala o svemu tome, To je to što se tiče klipa, da i jedna pouka iz ovoga, kao lakše je brojati kalorije, to je kao ovih velike kompanije, ajde da kažemo taj neki teorije zavere, da kažem da velike kompanije više im ide u prilog da mi brojimo kalorije, nego da gledamo sastojak i brojimo te sastojke. Ako je, ali smešno je, ako je stvarno to, brojimo kalorije i jedemo raznovrsno, to bi značilo od sve pomalo, od svaki proizvod da se prodaje. Malo smešno, ali da, bolje, kaže, lakše je brojati kalorije nego gledati sastav. Tako da to je neka propaganda možda. Sad,
Da, i u suštini to je to, nego samo sam htio za kraj reći da trebalo mi je dosta vremena da dođem do ovog klipa. Zapravo ovaj klip sam snimio pre 2 nedelje, jer sam u međuvremenu sam imao, jel te, neki putovanje malo i bio sam zauzet, jel te. I onda rešio sam kao ajde sada malo neki prilog, kako da kažem, neki uvod i neki zaključak, neki kraj da dodam. Dakle, prestao sam s reelsima, to jest neću više izbacivati te kratke klipove zato što mi je za to trebalo puno vremena. Tek ta neka velika tema, neku ogromnu temu ja da sročim u 3 minuta, znači to je relativno nemoguće. U suštini, dosta sam zapravo impresioniran sam sobom kako sam to uspio da radim i možeš otići, jel te, na Instagramu ili TikToku i pogledati tamo Nage Malki, pogledati ovih 5 šorta, kratkih klipa od 3 minuta kako sam uspio da sažvaćem sve ove teme u 3 minuta. Naravno, na YouTube mi je uvek bio nekako cilj glavni, ali rekao kao ajde malo popularnost da povećam, jel te, Nage Malki, pa kao popularnost možda pa ću više reklamirati. Međutim, za sada sve će se svesti na, s jedne strane, jel te, na YouTube algoritam, tako da sve mi jedno što se toga tiče. Jedino stvar je što malo mi je trebalo, da kažem, imao sam manjak motivacije. Sad motivacija to, spremio sam jedan klip, da kažem, dugo vremena razmišljam o toj motivaciji i šta je motivacija i kako praktično biti, čitam neke knjige i tako to. I to je zapravo trebao biti jedan od prvih klipova na mom kanalu, međutim to je još više komplikovana tema, tako da za sada nećemo se baviti time. Ali sve u svemu nisam imao neku veliku motivaciju sada ja da prionem da pravim ove duge klipove za YouTube, tako da pokušat ću neki balans između, jel te, malo radim ovo, malo pauza i malo istraživanje i tako dalje, tako dalje. Sve u svemu, jedno od razloga zbog čega i nisam imao motivaciju jeste što mi se uopšte nije isplatilo. Prvo, izgubio sam dosta energije i emocija u Reelsima i sada, što se tiče ovog YouTube kanala, malo dužih klipova, ne volim da kažem, malo i mene nervira svaki put kada čujem ako ti se sviđa ovaj klip, lajkuj, šeruj, subscribe i tako to. Ali u suštini više subscribera, dakle potrebno mi je negdje oko 1000 subscribera da bih mogao monetizovati ovaj YouTube kanal. I 1000 subscribera i 4000 pregledanih, 4000 sati gledanja. Tako da eto, malo odugovlačim ove klipove da bih dobio više sati pregleda. A i mislim s druge strane, kad gledam ljudi gledaju i gledaju podcaste od po nekoliko sati, tako da, Jer ima kao, nemam mnogo duge klipove, kratko, bla bla bla. Međutim, to mi je pa opterećujući više. Jer ovo ipak bi trebalo da bude kao neka vrsta vloga. Dakle, ja pričam, pa ko hoće da sluša, nek sluša. A ne da editujem, da pravim neki brand ili nešto tako. Znači, više je vlogging. Tako da, ukoliko ti nije problem, subscribe-uj, lajkuj, ne znam, podeli nekome. Jer ipak također mislim da ovaj kanal, jedan klip će, mislim, vrediti dosta, jer dosta vremena i truda i, da kažem, intelekta svoje edukacije pokušavam da, sročim u njega. I onda, ako je 1 u 1000 klipova vezano za ovu temu, ako, bilo bi okej da se malo, šeruje, da se malo dobije, na popularnosti. I to je u suštini to, što više subscribera, što više pregleda i što više interakcija. Pa makar tih hejterski nekih komentar u komentarima, sve mi jedno, samo da kažemo neka interakcija, malo neki veći broj subscribera, jer u ovom trenutku ja mislim da jako imam 15 subscribera. Ali bilo bi dobro, 1000. Međutim, to je u suštini kako god. Ipak ima i onaj savjet kao, na srpskom, to ko će to da ti gleda i tako to. Hvala što gledaš. I tako, to je to, ajde. Vidimo se u sljedećem klipu.